Motoklub Tigrovi su osnovani 2019. godine. S obzirom da smo prvi klub i mali onako klub u malo mesto, ima nas 17. Ovo je prvi motosusret u Bogatiću. Svaki motosusret traje 3 dana, petak, subota i nedelja. Petakom se otvara, okupljaju se bajkeri iz cele Srbije i regiona. Subota je glavni dan, defile kreće oko 6 sati. Uglavnom se iskupi u proseku negde između 200, 500 do 1000 motora, zavisno od veličine. S obzirom da smo mi, kažem, na početku jedan manji klub, mi očekujemo, eto, u proseku će biti nekih 500 motora danas. Uveče ide muzika, uživo svirka, bit će nekoliko bendova. Pa što se tiče poslednjeg dana, tad je ispraćaj gostiju. Uglavnom je to negde po podnevnim časovima, posle doručka. Svi gosti koji su bili prethodna 2-3 dana na kampu, oni odlaze kući. I to je to. Nadam se da ćete se dobro provesti. Ja sam Goran Todorović, član kluba Tigrovi 2019 i vidimo se na dobroj žurci. Ja sam Siniša Lazić, jedan od osnivača ovog motokluba Tigrovi 2019. U svoje ime, u ime kluba, pozivam građane opštine Bogatić da večeras prisustvuju koncertu koji će krenuti od 19 časova. Trajaće do 24.00, uz hladno pivo, piće, dobro raspoloženje, svi su gosti dobro došli. Defile, taj koji je pomenuo već Goran, krenuće od 18 časova, koji mogu isto građani da prate, trajaće pola sata, posle toga će biti neke druženje ovde, bajkerske igre, svi građani su dobro došli, pozvani su i dobronamerni, svima je otvorena vrata. Sav ovaj događaj koji se dešava, dešava se u obimu Mačvinog stadiona u Bogatiću. Defile koji krećeš, koji sam pomenuo, kretaće se ulicom glavnom kroz Bogatić na Đonlića šor. Vraćamo se od ulice Otklenja prema pijaci i naravno ponovo se vraćamo ovde na zborno mesto i tu nastavljamo druženje u svirku uživo.